i tu neće biti Kolega mjesta. Mitre, izvinjavam se, Recite. upravo mi je javljeno da na vezi imamo našeg gosta. Sjajno, Dragane, sjajno, to je to što nam treba. A sa nama je, nadam se, gospodin David. Dobro večer, Davide. Dobro večer. Kako ste? Ja vas ne čujem, apsolutno. A ne možete jer vičete. Dragane, slušajte. David se zove čovjek, ali možemo ga zvati. Dragane, za mene si Mislođin. Imamci zanimljivi, sunce se ogrejalo. Zdravo bio, moj Dragane, dobri drago. pišemo, samo da ponovimo još jednom, idemo dalje sa pričom. Mislođin 51, Obrenovac 112. Ma ne, pogrešili ste. Izvinjavamo se. Slušajte dobro, ćutite i slušajte dobro kako pričam. Ajmo, slovo po slovo. Beležite ovako. Ajde. Mislođin, Slatinska 27. Ali niste tako rekli prvi. 11.500 Obrenovac, pošto je to selo udaljeno 4 km od Obrenovca. Pošto je to, seo sam... Sa koje strane dođe to tačno? Pa to je od Beograda negdje oko 20 kilometara. 2 kilograma. Sad piši tako, 082 082 765 765 i 764 764 i 3 0. znači 000. To vam je stanje na putevima. Okej. To je stanje na putevima. Čujem se dobro. Hoćeš mi reći jednu stvar, evo ja nešto intenzivno razmišljam, što bih te pametno pitao. I ništa mi ne pada na Da li, pamet. evo ja ću, brate, ti si bio nared, on je po scenariju. Ništa mi ne pada na pamet, pa Da li dolazi u obzir, znači da ti kao porno glumac imaš scene na nekom brodu gdje bi kasnije pas se pojavio, znači ti si na brodu lijepe 2 plavuše i pas. U ruci imam sad Kanzaplast. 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 Samo da ga izvucam. Dobro, Edo, da li si bio u Crnoj Gori na ljetovanju? Nisam. Dok ste vi razgovarali, ja sam Edo otvorio Hanzaplast. Sad u njemu piše da date tačan odgovor pod X, pod Y i pod Z. Tako se kaže. X, Y, Z. Koji je tačan odgovor? Koji je tačan odgovor do ova 3? Molim? Koji je tačan odgovor do ova 3? X, Y i Z. Koji biste vi kazali da je tačan? Ne mora odmah. Ne mora odmah, možete vi za Sutra. neki dan. Razmislite malo, nije problem. Y. Evo, tačan odgovor. Bravo. Piši Gajo, 7. 7, piši 7. A drži li se, recimo, Alene, vi ležite s njom da se, recimo, isprdi, ne mora ta dama, nego i da ne možeš da izdržiš, a da trpiš. Pa zna se, nije se desilo. Nikad se to nije desilo. Znači, to se zna, to je kao... A da li ti prdneš da prostiš pred njom? Da li ti prdneš? Ne. A da li ti se praviš, da li se ti, morat ćemo biti malo vulgarni, ali takva je dinamika priče. Da li ti praviš, naravno te šale i sve to, a ona kad pođe do toaleta ti rečeš u sebe, ajde sve ti jebem. Pa bude i svekakve situacije, bude i toga, bude i pegla ljudi, bude teški ljudi koji ne znaju, prvo koji ne znaju šta hoće. Ovdje se dali mjere. 52, 174, 80, 20 puta 16. Što je ovo 20 puta 16? A? Halo? Da, čujem vas. Što je ovo 20 puta 16? 152, što je, 152? Ne, ovo je 174 visina, 80 je težina, je li tako, ovo su prvo godina, što je 20 puta 16? A šta je to? Polni organ. 20 puta 16? Da. Što je Znači, to je 3000 i... 320. Ne, niste dobro. Ne, 320 u stvari. Dužina 20 cm, obim 16. Obim 16. Obim 16. Pa mogli biste doći da valjamo ruku. Mislim... Koliko je ustrug? Da. Boga mi pravo da vam kažem, skoro da ga je lakše preskočiti nego zaobići. Dobro. 20 puta 16. Svaka čast, doktore. Kad ste mjerili to 20 puta 16? Kad ste to čudo mjerili? To ove godine je bilo. Jest. A ko je mjerio? Jeste to vi mjerili? Ako ste vi mjerili, možda utekne... Možda vaga laže, što ono kažu trgovci. Možda vaga laže. I fotografišem tako ponekad. Jeste rekli fotografišen? Na njemački? Molim? Fotografišen?
Fotografišem Da, pa to ponekad, sam rekao i ja. ne uvek. Ali samo optimistički nešto, molim vas, ako je pesimizam u pitanju, bolje da ne pričamo o tome da jednostavno ljude ne opterećujemo tim crnijim stvarima, nego samo tim veselim pomacima nekakvim, napredak i to. Napredak. Pa da vam kažem prvom, bit će mnogo teško za pare. To nije napredak, nego nazadak. Da. Ali ja bih napredak. A dobro, vi nam niste prvi put rekli Slavonski Brod, nego selo... Ne, kaki Slavonski Brod, sunce, to znaš ti koja je to hemisfera? Ne, nego ulica ste rekli, Slavonski Brod. Ma Slatinska! A Slatinska? Slatinski Pa ovdje mi Brod. piše Slatinska. Slatinska ulica Obrenovac 4, je li tako? Ne. Jesi li to prehladio, ako mogu da primijetim? Da. Eto, ja vidim. Da nisi imao kontakt sa nekim iz DPS ovih dana? Jesi li? Ne. Onda nije od toga, da to umaknemo kao eventualnu mogućnost. Halo, Ćao Mirko. Ćao Mirko. nije Mirko, Svetlana Dobro, iz pogriješio. Srbije koja je evo u Crnoj Gori 7 godina. Dobro, Htjela sam da kažem 700 jer evo imam tapiseriju s brojem 700, ali nije 700 jer bi to bilo potpuno ludo. 7 godina bila sam udata 3 godine za teškog bolesnika pankreasa. Nije njegovo ime pankreas, nego je imao on pankreas koji je bio duboko bolestan i zbog toga me je tukao. Mi pravimo fotorobot, pa ćemo za prilike da napravimo profil vaše žene, evo ga, ti crtaj, glava. Kakva bi voljeli da je glava? Okrugla, jeli? Duguljastu glavu, on je stavi okruglu, prekriži tu okruglu. Možemo li ovako uporediti tu duguljastu glavu sa nekom glavom koja postoji inače? Kao Koštunica recimo, ili nešto tako. Ajde. Slođin, ulica Slatinska 26. Nije to tamo. Ne, pogriješili ste. Ili imaju 2 ulice takve? Davide. Ne, nije, ja ti kažem. Nema šanse. Eto, ja sam rekao adresu, eto. Možda smo mi dobili pogrešan broj. Jeste vi Davide? A onda vi tražite nekog drugog čovjeka. Druškana. Jeste Davide vi Druškan? Ne. Zovu li vas Druškan? Pa dobro, neki pojedini ljudi... Pa to ste vi. Zaigramo karte i kaže Druškane, ti varaš na karte, ja kažem ne. Pa to ste vi. Onda nismo pogriješili broj, nego vi. Koju igru na karte igrate? Druškane. Pa evo ovako, Sans Loru, Preference, Poker... Ne, Nije ste onda vi to. Ne, a dobili smo elektromaterijal, da se baviš elektromaterijalom, što smo Kragujevac, I ti onda uopšte nisi Sale Petrović, jeli? Ne. Pa ko si ti, čovječe? Mi smo pogriješili broj. Pera. Da. Pa dobro da nastavimo s tobom, Pera. Čime se baviš? Desi li ti se kad pričate pa ti ona priča neke šale, ti u sebe pričaš što me udavi na čas majku ti jebe. Pa šta ćeš? Moraš opet smijat, Desi si toga. Ima svega. A reci mi, kao pričaš neku šalu, neđe oko 10-11 uveče, ona zaspi. Ti pričaš, ona zaspi. Kažeš joj mater, ti jebe, što me blamiraš? Ni takvih situacija nije bilo, dan u noći zvučnoj spavaju. A dobro, reci mi, to se što me blamiraš pred narodom? To te ne pita. Pišaš u lavabo kad si u tuđi boravak? Ne. Jeste li vi sigurni? Znate li koliko je 16 cm? Da. Pa mislim, vjerovatno znate čim, pa kako spavate, ne možete na stomak spavati, jeli? Pa da, ako znate mer, onda znam i ja, znači, nešto, Znači, znamo Veronda? Molim? Znamo Veronda nekoga? Ne Verondo, nego Mera. A Meru? Ajmo dalje, jer radim fotorobot. Usta, onako napraćena, jel? Naprčena. Usne napraćene. Usne naprčene. Ili Usta, naprčio usta tu. Znači, moj problem je sljedeći. Prije 14 godina
mi je jedna žena u Smederevu rekla da će na mene ovih dana padnuti bačva. Znači 2007. godine da mi se može desiti ako budem hodala ispod bačvi da poginem. Da li ja imam razlog da se bojim bačava i da li će moj budući taj neki život biti srećan ako bi mi muž umro koji me maltretira ili samo da se makne od njega? Nemate potrebe da se dušo plašite. Ja nemam potrebe, Ne ti, nego Da, onaj gospođa. gost koji je postavio pitanje nema potrebe da se plaši duša. Duša. tako. To je, ja sam to shvatio tako. to je znači u najkraćem što ste vi mogli da vidite sad trenutno. I koji vam je to telefon, jer je mnogo bolji od ovog našeg ovam? Ma ovo je jako loš telefon. Nije, odličan je taj telefon. Taj telefon ne može biti loš jer se strašno dobro čujete. A naš ne valja. Ma čekaj da pročitam Marku, čekaj da vidim. Ajde. Ovaj starinski, ovaj Alcatel. Alcatel, Alcatel, to onaj zapor. Starinski ovaj. Alcatel. Ali dobijam sve, nema kakvi, Ne, nema frke, to je- bre, dobijam na kraj sveta, bre. Strašan je taj telefon, ja znam, to je onaj mali zeleni, jel tako? Ma čekaj, pa nije ovako došao nešto, to tako, nešto slično. Ne, nije zeleni. A koje boje? Kao maslinasto. Ali, Pa to je to, to masline. je taj maslinasto zelena. Znači, odbijaš da nas provociraš, jel tako? Zašto bi vas provoci... Rao. Alo? Pa dobro, ne znam kako da ti kažemo, jer prođe sve ovo. Dobro, nema problema. Zašto? Pozdrav vama i vašim slušalcima.